prijateljstva. Iako prevoz naš baš je mali, Bolje nego da hodamo, ha, Trixie? ja hodam. Putovanja su baš zgodna da se na njima zbližimo. I drago mi je što smo pošle, već pesmu imamo. Mi smo na putu prijateljstva, jedna uz drugu kao keks i mleko. Prijateljstvo naše je jače od ovog pohoda. Da razmerimo kola, još stoji ponuda. Čekaj, i šta je rekao? Ništa. Tetno je, pa se ne mrdaj. Blizu smo i to je prijateljstvo, znaj. Sjajno je putovati sa tobom, drugarice. I sa tobom, drugarice. Mi smo na putu prijateljstva. Da, nego šta? I možda se posvađamo. Svaki put je vrlo težak kad se ljutimo. Al zato nikad nećemo da takve budemo. Mi smo na putu prijateljstva. Ovde volimo da budemo. Je to bilo falš? Leti zimi u proleće i jesen najbolje. U svako doba godine smo prijateljice. Najmanje 9. Tesno je, pa se ne mrdaj. Ovo je kao trka vezanih kopita u kojima se krećemo zajedno savršeno da bismo pobedile. Prijateljstvo znaj. Ili kao film u kome dva glavna lika ne mogu da se odvoje jer su vezani lisicama za kopita. Prijateljstvo znaj. O, pijaca, savršeno.